Marija Šerifović pevala je na omladinskom stadionu pred nekoliko hiljada ljudi. Prvi put je nastupila u Pirotu. Drago mi je što sam u Pirotu, ne znam što smo čekali toliko, sigurno sam će biti dobro. Ovdje u ovom delu Srbije je uglavnom publika vatrena, ali ja volim da kažem na svakom koncertu, koliko su oni kao publika dobri, toliko ću ja biti dobra. Tako da je to jedna veza koja naprosto mora da funkcioniš, jer ja nisam neko ko voli da stoji na bini, otpeva svoje i ide kući. Volim da se razumem. Važi za jedan od najboljih ženskih vokala na Balkanu. Ja sam rođena da budem ja nisam rođena da budem nešto što neko želi da budem i apsolutno radim samo stvari koje meni odgovaraju i koje negdje slušam svoju publiku. Kako slušaju oni mene, tako slušam ja njih i rekla bih da se razumemo jako dobro. Da li pripremate nešto novo, šta možemo uskoro da očekujemo? Pa nadam se da će od septembra zvanično da uđem u studio i da krenem da radim album koji će, nadamo se, biti gotov do valjda marta meseca, aprila. Osim svojih pesama, na koncertima peva i pesme svojih kolega, u šta se uverila i publika u Pirotu. Utiske o ovom koncertu nije krila tokom samog nastupa, a podelila ih i sa pratiocima na društvenim mrežama.